Ipak smo mi na neki način bili organizatori tog puta i morali smo da moramo na tome računati. Meni je činilo logično, ali... Ne, ja sam naš prvo tom sedam, pa onda da sam ja Seka i Vučko. Međutim, Seka je postala izrela napred, tako da je sve što sam srećila. A Mila moja jedva ide i ona rekla da i ja sedam. Ja sam Vučkila i Vučkila. A to je tako? Znam, nije jasno. Nešto o njoj. Kažem, ja sam osnovno prepolala s knjižarom našu da se pogledamo i da... Pa ima u knjizi. Nešto je evo da ste stranu. Pozadi, da ostaje nešto papiru. No, pa da ti ali to je neki priče da stavlja. Pa i ona, ono što je uzmećeno. No, ko je? Ko je? Ko je? Ko je? Ko je? Ko je? Hvala.